četvrti kilometar je migratski centar u Pirotu koji je bio jedno vreme van funkcije zbog renoviranja. Sada se to ponovo stavilo u funkciju, tako kažem. Mislim da će to biti takođe ne zadugo, vidjet ćemo, znači ne upravljamo direktno mi iz lokalne samouprave tim migratskim centrom, ali sam trenutno obavešten da su to pre svega porodični ljudi sa malom decom i ne očekujemo nikakve probleme. Shvatamo probleme migranata, oni negde moraju da budu smešteni i mislim da zaista uz neku opštu humanost koju treba pokazivati u ovo vreme ne očekujemo nikakve probleme.